Tim škole robotike Elektrobot, koja okuplja dečake i devojčice osnovnoškolskog uzrasta iz Priboja i Prijepolja, učestvuje na svetskom prvenstvu u robotici koje je juče zvanično otvoreno, a prve misije koje se boduju rađene su danas. Na svetskom takmičenju First Lego League, na kom Elektrobot predstavlja Srbiju, učestvuje više od 400 timova robotičara iz preko 100 zemalja sveta. Nadmetanje će se odvijati online, a naši robotičari nastupaju iz inovacionog startup centra u Priboju. Svetsko takmičenje First Lego League otvoreno je svečano juče, a danas je počeo prvi dan u kome svi timovi koji učestvuju rade misije zadate za ovaj dan. Domaćin svetskog takmičenja u robotici ove godine Grčka, ali je nadmetanje organizovano online zbog epidemiološke situacije izazvane koronavirusom. Tim koji predstavlja Srbiju sastavljen je od 6 dečaka i devojčica, osnovaca iz pribojskih i prijepoljskih škola, koji se sa svoja 3 mentora bore za pobedu na ovom prestižnom takmičenju u oblasti robotike. Miroljub Bjelić, profesor tehnike i informatike u osnovnoj školi Milosav Stiković iz Prijepolja i jedan od mentora, istakao je da su svi ponosni što imaju priliku da učestvuju na ovakvom takmičenju i naglasio da se nadaju najboljem uspehu jer su naporno radili mesecima da bi stigli do ove pozicije na kojoj su sada. Srećni smo i mi mentori i naši đaci koji su uspeli da naprave takav dobar rezultat da se mi kvalifikujemo na svetsko prvenstvo i divno je biti među 200 najboljih ekipa u svetu i učestvovati na svetskom prvenstvu i predstavljati svoju zemlju. Da li su dečaci i devojčice spremni u potpunosti za ovo sve? Jesu. Posle 8 ili 9 meseci spremanja, rada na svemu ovome, zadnjih 15 dana od kako smo saznali da smo se plasirali na svetsko prvenstvo, iskoristili smo da popravimo što je još moglo da se popravi, da usavršimo neke misije koje treba da odradimo i mislim da su onako baš svi spremni, puni elana da nas to uradi na najbolji mogući način. Osnivač škole robotike Anica Pavlović istakla je da su i pored lošije opreme koje naš tim ima u odnosu na druge, prednost kontinuirani rad i visok kvalitet dece koja čine Elektrobot tim. Naša prednost u odnosu na druge timove i to što nas je negde izdvojilo i u Srbiji i ovde u ovom našem delu Evrope je neki kontinuiran rad i sa mlađom decom i znanje i kvalitet ove dece, jer i pored oskudne opreme mi smo izborili plasman na svetsko prvenstvo i nadamo se da ćemo sad onako se dobro zabaviti i postići možda i neki uspeh, mada u toj konkurenciji od 400 ekipa to i nije tako lako, ali eto, mi ćemo dati sve od sebe. Ekipu čini 9 članova, 6 dece i 3 mentora iz Priboja i iz Prijepolja i eto, mi smo uspjeli da spojimo negde 2 grada i da deca zajedno, da onaj rivalitet pobedimo i da zajedno radimo na ostvarenju nekog višeg cilja, eto, osvajanja sveta u oblasti robotike. Takmičenje se održava online. Je li vam žao što niste imali priliku da otputujete u Grčku i što mora na ovaj način sada to da se održava? Pa naravno, jer je to ogromno iskustvo i doživljaj za sve nas, posebno za decu. Meni je jako žao, još traje 4 dana, znači mi bi imali pravu malu ekskurziju u Grčkoj. Jako mi je žao što ove godine ide online, ali dobro, eto, mi ćemo se truditi da u narednoj godini izborimo plasman i prikupimo sredstva koja su nam neophodna za to eventualno putovanje na svetsko prvenstvo. Ovo je prvi dan takmičenja, šta vas očekuje narednih dana? Pa, juče je bilo otvaranje takmičenja, danas je taj takmičarski deo, 2 robotske igre, sutra još 1 robotska igra i intervju i 3 intervjua pred sudijama i nakon toga ide zatvaranje i proglašenje pobednika. Koliko vam odgovaraju prostorije startup centra i koliko je u stvari ovaj prostor za vas pravo mesto? Pa, kao što kaže samo ime regionalni inovacioni startup centar, znači mi pokrećemo region nečim inovativnim, tako da je ovo fantastično i stvarno super su uslovi, mnogo bolji nego u školi u kojoj smo mi radili i komfornije u svakom slučaju, tako da ja se nadam da će i naredna sezona, negde u planu da naredna sezona priprema počne baš ovde, tako da spojili smo lepo i korisno. Za decu koja učestvuju na takmičenju činjenica da su jedini u Srbiji uspeli da se plasiraju na svetsko takmičenje je velika čast i velika avantura.
Malu senku na ovaj uspeh baca činjenica da nisu uspeli da otputuju u Grčku, što je bila želja svakog od njih, ali ostaje nada da će im neke naredne godine to ipak poći za rukom. Prema reči Manje Kijanović iz Prijepolja, osim što se dobro zabavljaju, u školi robotike svi članovi stiču znanja iz oblasti inženjerstva, robotike, tehnike, matematike, ali i engleskog jezika. Predstavlja prvenstveno veoma veliki uspeh i nismo mislili da ćemo stići stvarno do svetskog. Dosta smo vežbali, tako da izgleda se i taj trud isplatio i nadamo se da ćemo ostvariti dodatan uspeh na svetskom takmičenju. Nama laicima sa strane izgleda kao da se vi samo dobro igrate i zabavljate. Da li tu ima zaista i nauke i šta vi u stvari osim zabave još stičete od znanja? Pa, dosta radimo oko programiranja i oko projekata i tehničkog intervjua, posebno sad zato što sve mora na engleskom, pa moramo da dodatno učimo i nije lako pričati sve na engleskom. I ta zabava i druženje nam dosta pomaže da radimo kao ekipa i onda bolje... Rezultati su bolji? Da, rezultati su bolji. Je li vam žao što niste otišli do Grčke, ipak je to bila prilika da odete i u inostranstvo i da vidite sve to kako izgleda uživo? Pa, nama je dosta žao zbog toga i zbog ove korone, pa nismo mogli da odemo, ali iako nismo otišli, mi se i ovde zabavljamo, tako da nadamo se da ćemo sledeće godine otići. First Lego Liga je takmičenje za decu i mlade uzrasta između 9 i 16 godina. Ovaj globalni program upoznaje decu sa naukom, tehnologijom, inženjerstvom i matematikom kroz praktično učenje sa upotrebom didaktičkih materijala i Lego Education setova. Pripreme za takmičenje podstiču kod dece kreativnost, timski duh, saradnju i grade samostalnost za buduće akcije i projekte. Svetsko takmičenje First Lego League traje 4 dana i za to vreme naš tim moraće da obavi zadatke i misije koje se od njih zahtevaju propozicijama takmičenja. Držimo im palčeve i nadamo se da će biti u samom